Dobar dan, dragi moji. Proleće je u zraku. Ja sam odlučila da napravim zumbule i cvjetiće u baštici. Koristila sam sunđeren koje sam isjeckala na male kockice i od njih onda pravila cvjetiće. Ajmo se igrati zajedno i napraviti ih. Mislim da može da bude jako lepi poklon za 8. mart za naše majke i bake. Ili kao prolećni projekt u školi sa vašim klincima. Nadam se da vam se svideo moj video i moje ideje. Ako želite da vidite još lepih ideja, zapratite moj kanal. Vidimo se uskoro. Hvala na pažnji.